Gospodine Ivanoviću, bili ste do skoro u bolnici sa teškom kliničkom slikom, kako ste sad? Ok, izgurao sam. Hvala svima koji su mi u tome pomogli. To je jednako neverovatna priča. I deo će biti objavljen ovih dana, zato sam ovde kod vas i došao, dao sam taj intervju. To je moja obaveza i prema svim divnim ljudima koji su mi pomogli da uopšte mogu da danas razgovaram sa vama, ali prema mnogim ljudima koji poput mene nisu znali šta će više, bili gotovo, koji su beznadežno u položaju, uvek ima nade i postoji put kojim sam i ja prošao i nadam se da će ta ideja stići do svih kojima je potrebno. Pojedini mediji su prenali da ste baš vi budući ambasador Srbije u Crnoj Gori, ali možemo to da iskomentarišemo? Možemo da komentarišemo, o meni se uvek nešto piše. Ja nemam zaista takve ambicije, iskreno nikad o tome nisam čak ni razgovarao. Naravno da ću uvek vrlo rado pomoći da se bolje razumiju Srbija i Crna Gora. Žao mi je zbog svih nesporazuma kojih je bilo previše i ja svoju budućnost vidim na nekoj drugoj strani u političkom životu Srbije. Sada sam zdrav, potrebno je malo vremena da povratim snagu kako bi mogao da uradim onaj deo posla koji drugi ne rade, da ispravim neke svoje greške i ostvarim svoj veliki san, a nije samo moj, ja ga delim sa čitavom mojim generacijom, to je eto želja da Srbija bude zemlja u kojoj će naša deca biti ta prva generacija koja se rodila u miru i koja živi život u miru srećno zajedno sa nama. Eto, Toma, da se nadovežemo za sledećim pitanjem. Da li mislite da će trenutni status Ukrajine, koja je dobila status kandidata za članicu Evropske unije, pomoći i Srbiji da se ubrza taj proces? Da li će to uticati uopšte? Pa ne verujem da će to uticati na bilo kakav način u pozitivnom smislu. Na našu sudbinu, mi smo u teškom položaju. Ja bih rekao, po prvi put smo u takvoj situaciji da smo zaista nevini. Srbija nije nekakav način mogla da utiče na ono što se desilo u odnosima Rusije i Ukrajine. I mislim da je velika greška gurati Srbiju od Evrope ili je kažnjavati nekim sankcijama, izlagati je pritiscima zbog toga što ona ima drugačiji odnos prema Rusiji. Glasili smo njenim nacijama, rekli što imamo da kažemo o tome što je Rusija uradila. Ja nikom ne treba da, nikom ne treba podsjećam na svoj stav o Putinu. Apsolutno osuđujem to što on danas radi kao što sam to radio i u prošlosti. Ali pritisci pod kojima smo izloženi, to ucenjivanje Srbije je za mene velika, velika greška i nadam se da će ipak biti dovoljno pameti u Briselu koje će imati razumevanje za Srbiju. Znate šta, ja ne znam šta još da uradimo, pre svega mi kao ljudi, kako bi pokazali šta mislimo o tom ratu. Ja znam da u Srbiji ima jako puno rusofila, i oni koji više vole Putina nego i sami Rusi. U osnovnom tom sam i Putinu rekao kada smo razgovarali, ali ovde ipak živi puno normalnih ljudi, puno napaćenih ljudi zbog svega ono što smo morali da preživimo u poslednjih 30 godina. I ako mogu drugi u Evropi da glasaju protiv Putina, a nesmetano od njega kupuju naftu ili gaz, onda ja mislim da to treba dozvoliti i nama ovde u Srbiji. A kada se postavi ili ako budemo u nekoj isključivoj poziciji, ja onda mislim da treba sve dati u ime evropske budućnosti naše dece. Znači, po tom pitanju sam jasan, ali mislim da realno još nismo došli u takav položaj. Ne vidim šta će se to u kvalitetu dobiti onog trenutka kada mi prestanemo da letimo avionima za Moskvu. Nisam siguran da će to olakšati agoniju u kojoj se nalazi Ukrajina,
a ne mislim da interes Ukrajine može biti u nekoj problematizaciji života same Srbije. Mi smo tu u specifičnom položaju.